Interesovanje publike za koncert kamernog orkestra Kamerata Akademika na platou Katoličke Porte sinoć je bilo ogromno. Prijatno avgustovsko veče i nesvakidašnji koncert privukli su publiku koja je sa uživanjem pratila izvedbu orkestra pod dirigentskom palicom Filipa Grinberga iz Amerike. Nekadašnja članica orkestra Dragana Milošević, sada pokrajinska sekretarka za kulturu, prisustvovala je ovom događaju. Ovo je dakle svojevrstan praznik klasične muzike, pre svega to govori broj posetilaca večerašnjeg koncerta. S jedne strane, s druge strane, mi smo imali tu priliku da vidimo i prošle godine kada je upravo orkestar Kamerata Akademika nastupio sa našim vrsnim solistom Stefanom Milenkovićem, gde je zaista bio prepun prostor, ispunjen Katoličke Porte sa našim sugrađanima. Vrlo je važan značaj ovog koncerta i svih koncerta, ne samo u okviru ovog Neo festivala Neo 2018. godine, važan je zbog toga što mapira na neki način klasičnu muziku i naše zaista vrsne soliste koje imamo. Na koncertu u Katoličkoj Porti, koji je deo festivala Neo 2018. premijerno je izvedena i kompozicija Dragane Jovanović. Ona je oduševljena saradnjom sa violončelistima Markom Miletićem i Ištvanom Vargom. Muzičari su sjajni, žao mi je što je ovog tek žao mi je što nisam i ranije sarađivala sa njima, nadam se da će te saradnje biti još i tako da vrlo, moji utisci su izuzetno pozitivni. Mogu vam reći da su i neki ljudi iz Beograda došli kojima sam rekla da će biti jako lep koncert, tako da ih nije mrzelo da dođu. U okviru Neo festivala do 15. septembra biće održano još nekoliko koncerata na otvorenom. Sledeći je koncert mladih talenata u Saletli Dunavskog parka u nedelju 26. avgusta sa početkom u 19 sati i 30 minuta.